narodni poslanici, pre nego što pređemo na odlučivanje, potrebno je da utvrdimo kvorum.Molim vas da ubacite svoje identifikacione kartice u poslaničke jedinice elektronskog sistema za glasanje.Konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 152 narodna poslanika, odnosno da je prisutna većina od ukupnog broja narodnih poslanika i prema tome postoje uslovi za odlučivanje.Samo momenat, proverim ekran. Stavljam na glasanje Predlog zakona o potvrđivanju Protokola broj 15 kojim se menja Konvencija za zaštitu ljudskih prava i osnovnih sloboda u celini. Zaključujem glasanje i saopštavam. Za je glasalo 158 poslanika, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 4 poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila predlog zakona. Stavljam na glasanje Predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Ruske Federacije o uzajamnoj zaštiti tajnih podataka u celini. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 160, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 7 poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština usvojila većinom glasova predlog zakona. Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o privatnom obezbeđenju u načelo. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 157, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 9 poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština prihvatila predlog zakona u načelu. Prelazimo na odlučivanje o amandmanima. Na član 2 amandman je zajedno podnela grupa od 11 narodnih poslanika poslaničke grupe Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zajedno za Srbiju, Zeleni Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 8, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 157 poslanika. Konstatujem, Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 2 amandman je podneo narodni poslanik Milan Petrić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 2, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 163 poslanika. Konstatujem, Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 3 amandman je zajedno podnela grupa 13 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 6, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 159 poslanika. Konstatujem, Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 3 amandman je zajedno podnela grupa od 11 narodnih poslanika poslaničke grupe Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zajedno za Srbiju, Zeleni Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 155 poslanika. Konstatujem, Narodna skupština nije prihvatila amandman. Na član 4 amandman je zajedno podnela grupa od 12 narodnih poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo
6, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 159 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman.Na član 4. amandman je zajedno podnela grupa od 11 narodnih poslanika poslaničke grupe Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zajedno za Srbiju, Zeleni Srbije.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 8, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 157 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila amandman.Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o privatnom obezbeđenju u celini.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 154, protiv 7, uzdržan niko, nije glasalo 4 poslanika.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova usvojila Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o privatnom obezbeđenju.Stavljam na glasanje Predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Saveta ministara Republike Albanije o uzajamnom priznavanju vozačkih dozvola u celini.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 163, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 2 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog zakona.Prelazimo na odlučivanje o povredama Poslovnika.Narodni poslanik Marko Đurišić na sednici 5. maja 2015. godine u 11:03 ukazuje na povredu člana 103 Poslovnika, te vas molim da odlučite da li je povređen navedeni član Poslovnika. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 7, protiv 3, uzdržan niko, nije glasalo 154 poslanika.Konstatujem Narodna skupština odlučila nije povređen navedeni član. Narodni poslanik Vladimir Pavićević na sednici 5. maja u 14:33 ukazuje na povredu člana 96 i 98 poslanika. Molim vas da odlučite da li su povređeni navedeni članovi poslovnika. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 6, protiv 4, uzdržan niko, nije glasalo 145 poslanika.Konstatujem Narodna skupština odlučila nisu povređeni članovi poslovnika.Narodni poslanik Marko Đurišić na sednici 6. maja u 13:00 ukazuje na povredu člana 107. Molim vas da odlučite da li je povređen ovaj član poslovnika. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 7, protiv 1, uzdržan niko, nije glasalo 139 poslanika, te konstatujem da je Narodna skupština odlučila da nije povređen navedeni član. Narodni poslanik Vladimir Pavićević na sednici 7. maja u 12:53 ukazuje na povredu člana 107. Molim vas, odlučite da li je povređen navedeni član poslovnika. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5, protiv 1, uzdržan niko, nije glasalo 138 poslanika.Konstatujem Narodna skupština odlučila nije povređen navedeni član. Narodni poslanik Zoran Živković na sednici 7. maja u 14:21 ukazuje na povredu člana 103. Molim vas da odlučite da li je povređen navedeni član poslovnika. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5, protiv 4, uzdržan niko, nije glasalo 132 poslanika.Konstatujem Narodna skupština odlučila nije povređen navedeni član. Narodni poslanik Zoran Živković na sednici 7. maja u 15:38 ukazuje na povredu člana 108 i 110. Molim vas da odlučite da li su povređeni navedeni članovi poslovnika. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 4, protiv 1, uzdržan niko, nije glasalo 133 poslanika.Konstatujem Narodna skupština odlučila nisu povređeni navedeni članovi. I narodni poslanik profesor Janko Veselinović na sednici 7. maja 15:40 ukazuje na povredu člana 27 poslovnika. Molim vas da odlučite da li je povređen navedeni član. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 7, protiv 2, uzdržan niko, nije glasalo 126 poslanika.Konstatujem Narodna skupština odlučila nije povređen navedeni član.
Pošto je Narodna skupština obavila razmatranje i odlučivanje o svim tačkama dnevnog reda ove sednice, saglasno članu 102. Poslovnika, zaključujem Šestu sednicu Prvog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2015. godini. Hvala vam.